I onda nešto kupi. Jabuke, Ajde, bere mi da pokažete ovaj. Neka, ne znam, ko ste pare, baš mi ništa. A što je ovo, radimo? Pa kako? Oni kad su bili tu, one zone i onda je počeo tu nešto kažu, da bolje da ugasiti svi svi eksplozivi. Ali evo sad kad sam zadnji put išla bilo je planu. Samo što se klacka. A zato što je iz mašina.